Sole, čestitam. Hvala Ješko. Mislim da je nepotrebno reći mnogo važno, jer u buduće će sve biti važno. Ja to stalno najavljam, da. Svaka. Čestitam. Svaka je ko finale. Da. Jedna teška utakmica sa dobrim rivalom. Jeste. Imali smo jake trenutke, pa su onda oni na pa kraju... Rekao sam ja u najavi utakmice da je Dunav jedna dobra, iskusna ekipa i da, da nas čeka, ozbiljna, borba. Hoću da pohvalim ekipu jer smo pokazali karakter. U ranijim nekim utakmicama kad smo doživljavali padove nismo znali da se iz njih izvadimo. Sad smo timskom igrom svi zajedno uspeli da iznedrimo te neke dobre trenutke i da prevaziđemo tu neku krizu i zasluženo pobedimo na kraju. Ono što govorimo ti je, ginulo se i na terenu i ovde na klupu. Tako je, videli ste. Znoj, krvavi, dresovi, upravo timska tako. Pobeda i nema izgubljene lopte. Svaka je ko zlato. Hvala, hvala, hvala vam. Pobedi, hvala za radost.